A, nema 4K da se ne bi videle plesačice. Teodora, kakav je ovo tekst? Moralo je da se dođe do izraza. Čekaj, kako se tebe može ložiti, imaš 12 godina? To je tvoj momak, jel tako? Ne. Desni marči, kako ste mi dobri bobar. Ha, kao što ti ponastao klipa sa nama je danas se zbunila od intro. Kao da, predstavila se. Teodora! Teodora Popovska s nama, a konačno došao klip. Ne znam da li sam najavljivo pre, mislim da jesam, ali evo, konačno prilike. Teodora, ja snijemo klip, radimo reakciju na njenu novu pesmu sa Reljom. Torino. Torino, da, to je tvoj momak, jel tako? Da. Dobro, poslije ćemo da prokomentariše malo i to. Sve mora se prokomentariše, jel te, normalno. Tako da idemo, poslije ćemo pesmu, ja sam čuo pesmu, iskreno sviđa mi se pesma, reću šta mi se neđe, šta mi sviđa, ali hajde mi da se oba bacimo na samu reakciju pesme. Pa da krenemo. Prvih 50 ljudi koji se javi sa mojim kodom na streamify.rs dobijaju 50% popusta na Netflix, HBO, Disney+, Crunchyroll, Canva. Kod streamify.rs Netflix košta 15 dolara godišnje, sad imate priliku da košta 7 dolara godišnje. Tako da idite brzinski i platite 7 dolara za celu godinu Netflix i ostalih akauntova koji sam naveo. Idite brzinski, kupite, nemojte da čekate, a mi idemo dalje u klip. Generacija Z. A nadam se da generacija Z neće lupiti copyright, baš će biti tužno. Ne, sad srećemo to. Srećito, hvala ti, hvala ti, hvala ti. Nema 4K, piti Relju zašto nema 4K. Mislim, morat ću to da sredim. Morat ću, stvarno mislim. Sve je na meni, pa sve je na meni. Ovo je neki outfit, bijem ženu, bademantilu i dugačkim gaća. Žena bije njega. Da, okej, interna fora je, da. 14.000 ljudi će da razume. Da, 14.000 ljudi koji je bilo to i taj TikTok će da razume šta se desilo, da. A pa znam što nema 4K. Nema 4K da se ne bi videle plesačice. Da, to ćete čuti posle izbacile plesačice iz spota. Čeki, čeki, ali ovo pesma... Kaže ljubav, a pogađa krompir neki umjesto srca. Gle sad. Relja, kako je ovo srce? Fali krompir. Krompir. Šta je ovo? Fali krompir. Jel ovo pesma pozađe na tebi, jel on to tebi rekao? Pa ne znam. Aha. Ili meni, ili... Nekoj drugo, ja? Dobro, znaš kao Relja, vidjet ćemo se. Sviđa mi se spot, iskreno, stvarno mi se sviđa spot. Nekom jebaće mater, hvala što si bilo u klipu, ne želim sam da imam problem s njim, hvala. I to ćemo da sredimo. I to ćemo sredimo. Inače, vrati scenu. Ovo kad pokazuje srednji prst u tunelu. Ovo je bilo toliko teško za snimiti. Što nije mogao pokaže srednji prst? Ne. Kao srce. Kao, znaš, kao ispodim u ruke. Ne, nego lokacija. Ja sam bila ovdje u štiklama. Ja sam se slamala i na kraju su izbacili meni iz scene. Stvarno? Da. Ne, po ovom kamenju si vjerojatno polomila obe noge. Da. E, refren mi je bolestan. Da, ovo mi je način da pesma. Moram samo reći, znači, Reljin deo, sad ću naravno biti iskren, mi je onako, nije loš, ali mi je Teodora rekla da je ona 12 sati pred snimanja spot odlučila da budu u spotu, nije znala da se odluči riba, znači, what the fuck. I onda je Relji poremetila sve i on je nju ubacivo u refren. Tek smo menjali, refren. Znači, riba je napravila konfuziju na zasnimanje spota 12 sati pred snimanje. I pesmu iz spota, tako da... I pesmu iz spota, i onda kao, da, ali ima, znam Reljine pesme, kao što ti rekao, znači, znam ono, dok padaju zvezde, tako zove. E. Gdje? Gdje ili dok? Ne. Gdje je padaju? Ja, ne znaš, jao, prebit ću te, jao. Gde padaju zvezde, dobro. To mi je stvarno brutalna pesma, stvarno dobra pesma. Tako da znam da Relji ima dobre pesme, ali ovdje mi je refren ono top tier. Ovo ga malo naš, ali ovo mi je bomba. Znači moram vratim, da. Kidalica Jones, to je to, Kidalica Jones, to je to. Ušla u gang, ljudi, ušla u gang. Ovo mi je toliko dobar deo, mnogo je zarazan. Jao, inače, samo izvini, smijem ja tako da prekinem kada... Da, slobodno, što god ti još da kažeš, da. Malo sam anksiozna. Da, držite. Anksiozna, tati na malo. Polupala bi me da su tu. Tata, ja sam tati poslala pesmu, tati imao pesmu tipa 10 dana
Pre nego što izašli. Da, da, da. Dobro, dobro. Prvo bez Relje, pa onda sa mnom. Dobro. I tata uopšte nije skapirao da u tekstu kaže Belina nos. I ovaj, izađe tekst i neko na Geniusu umjesto Belina nos napiše Milina na nos. Ili Belina, ne, Milina za nos, tako nešto. Aha, dobro. I samo mene zove tata, Teodora, kakav je ovo tekst? I sad je u fazonu, ne znam šta, sve sam mu poslala, sve sam mu napisala, razumiješ? Da, da, kao što je Milina problem. Za nos, zna se zna što se tu misli. Ja rekao, tata, ali to ne pevam ja. I kažem, ne, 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 to pevaš ti, jer piše kao na Geniusu da pevam ja. A ne pevam a ja, to je rekao, Relji, da. Da, da, da. Aha, aha. Još smo htjeli Relji da izbacimo Belina nos, jer kao... E, tu bi onda rekao da je Reljin deo top, ali ovako ga je slomio Belina nos, znači to je morala malo da se da, razumete. Da, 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 s tvoje strane, znaš, ti si dalje ono, na maletna si i ja onda... sam family friendly, moj da family friendly. Da, tvoje, malo tekilica, ali ajde, kao naš, ali i e, to, fact, ali... E, nikad nisam probala tekilu. E, ja sam čuo da nikad nisi probala ni nargilu u tvom dejtu sa Severinom. Još uvijek nisam probala. Stvarno? Da, da. Nakon nisu Relje načinila. Jesi ti odnila koreografiju koju si učila ili si ti improvizovala, samo igrala? Improvizovala. Igrala sam 12 sati. Da, ja kao si imala koreografiju, ona odlučila u 8 ujutru, 12 se snima spot, ja ću budemo spotu kao, koreografiju imaš, sve. Nemam ono, kao Belina, so, tequila, vošt, ne znam šta ono. Vošt. Vošt. Ali dobar je spot, dobar je spot i dobar je referen, stvarno. Inače, vi ste, okej, okay, četvrti za pesme, u pravo, on kao originalnom treningu ste drugi. Tako da svaka čast. Ja, ali Bubo, molim izvini, 991.000 je bila kad smo ti i ja sad pre 15 minuta gledali. Znači, već 3.000, već 3.000, da. Kidanje. To je sve zbog ove reakcije, znaš, veći ljudi gledali. Inače, hvala Editi, ovaj outfit je moj, ali oni drugi, onaj plavi, je Edita u posljednjem trenutku, pošto nismo mogli da nađemo stilistu, pošto je stilista otišao na more. Uglavnom, u posljednjem trenutku smo bili kao, mi nemamo stvari, kao razumeš, ovo je moje, to je moglo. Dobro. Ali kao, treba nam drugi outfit. Da, nemaš jedan outfit, imaš Edita, najjača žena na svijetu, šalje stvari po trčkom i kao, imam ja neke stvari. I poslala ti stvari? Da, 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 poslala mi stvari za spot. Eto, Edita, hvala. Mua. Što si njoj poslala. Iako ne veze s tim, ali ne veze, to ja se zahvaljujem. To je njeno. Aha, aha. Šta ti smiješ? Ovo je efekt kad se gori vatra. Ma, znaš ti kako to je bilo smiješno dok si snimala? Ovo video? Da, da, da. Ovo. Ja, evo, mislim, volim Relju. Naša je pesma. Dobro. Ali ovo meni dan danas nije jasno. Taj bademantil, to bijem ženu. Da, da, malo, malo ga tu slomio sa outfitom, da, da. Reljice, slamaš ga. Reljice, slamaš ga, Reljice. Mislim, ove gaće, moj dedak, čak ni moj čale se ne koristi. Idemo u prodavnicu. Između šorca i gaća, mislim. Dobro, nije on krivi, sad prozivamo stilistu zapravo. Izvini, Vuče. Stilist je krivi, izvini, Relja. Izvini, Vuče, izvini, ma ne, Vuče, ti Vuče, a ne Relja. Relja, izvini, ti nisi birao stilist, mislim, nisi birao stil oblačenja, a izabrao ti je stilista. Mislim, ako ti pošaljamo kao, e, ovo ćemo nositi na spot. Da, kao, e, ovo ćeš noći sa spot. I on kao, dobro, da, kao, super. Mnogo pričam za nekog koji je za malo go snima, nisam imala šta da vuče. Da, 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 da. Ti koja si došla 4 sata, menjali si i stili su zbog tebe. Hoće vam prokomentariš, evo, zašto imaju kockice kao da su Minecraftove devojke? Nisam ja kriva, ali ja sam prvo mislila da ih nisam platili dovoljno. Ali zapravo, pa ne, nekako... Moralo je da se dođe do izražaja. Ljubomorna sam samo vikendom. Ljubomorna samo šali vikendom. Šali se. Samo je došla ovako Relja i rekla, Relja? Šta će ovaj devojke u spotu? On kao rekao, vaše ljubavi u kockici, ih ubacujem, vozi. Samo da me ne ubio. I njegove oči smo bacili u kockice. Ne, devojke su izgrmele. Da, da. Šali se, bože, šta ko gledi ovo, brže, devojke će me mrziti. Ne, možda su super devojke, ali su izgledali spot. Nije, sorry, nije bilo do mene, ja sam samo došla, meni je Relja poslao spot i ja sam bila u fazonu kako su kockice ovde, ali dobro. Ali dobro. A čeki, kako se tebe može ložiti, imaš 12 godina? Šta loži me, loži? Pa, Pa nje ja znam. Ko ninja kornjač imaš full outfit, ono, Donatello, u ljubičast. Čak mi lokacija. A ovi kadri su stvarno dobri, jel ovo stvarno bacalo svetlo kao reflektor? Da, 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 bukvalno. I ovo je baš dalek kadar, vidim. Da, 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 da. Da, ovo je stvarno dobar kadar. Tu su nam zavoli zvučnik. Da, ovdje su im ukrali neki migranti zvučnik, ono, GBL, spakovali i odneli ga da slušaju, da slušaju njihove na arapske pesme. Stvarno je dobar spot, stvarno mora pohvaliti spot. Rekao sam šta mi se ne neće, ali spot je stvarno dobar i referno bio. Ili se da napravim. Aha, i njemu se zablurovali oči. Da ih ne gledam. Da.
Ti dobro rekla, vidi, kadrovi da ti njih gledaš i da su one svima sve blur. Da nas ne bi poubijala sve. Oni kao, okej, okej, kao šafe sam se. E, ima scenu. Dobro. A ne znali si video ono kao tequila shots kad jedna vadi tequilu, druga sos. Da, treća. Kao ruke se preklapa i to sam imala vidio. Imala je scena, to je iza zavese, gde su svi oni bili iza zavese. I onda Relja samo jednom proviri glava njihove ruke i onda Reljina glava. Ali to nisu ubacili, pitam se što. Da, ovo im došlo s mačetom, bilo pozorno. Evo baci, molim to baci u spot. Samo se više... Piće mama i tequila i shot. Sve zamišljam više behind the scenes na snimanju spota. Ti koji ideš i jebeš mamu ono svima koji ono što... Nemoj si dirnula Relju, nabadaš ono. Ne, izbaci ovaj kadar, ti posla raditelj tu ono. Izbaci ovaj kadar, ovima bluru i udri se. Ja, što najgore, ja sam spavala. Na spotu? Da, oni snimaju Reljin deo, ja spavam pozadnje. Da, oni su uspavali tebe da mogu da snime te scene sa... Ko zna što su oni snimali dok sam ja spavala? To ti kažem. Naš. Fali mnogo scena ovde, ja to vidim. Da. Ne bi se ja tek... Andrija šalji materijal sam. Sve šalji, da sad ćemo pregledamo, sad u klipu. Ovde nisu blurovane, ali su okrenute leđima, da se ne zna ko su, da se ne vidi ništa. Ovde kao, devojke, samo svi okrenite, ja gledam u kameru, vi ne gledate, čao. Samo da vam objasnim. Nisam ih ja okrenjetala, oni su. Aha. Znaš koliko je meni bilo neprijatno da ja onako kao gledam u kameru, a ono okrenite leđima, sve ono onako njih četiri u mene ovako. Da, ono kao, si nas okrenula, a je peo i sada tvoj deo, ti tequila, šovac. Te nagre, to nije bio moj deo, to je Heni pevo. Da, to si mi rekla, da treba peva Heni i onda ona, naravno, riba odlučila 5 sati pre svega spota. Hoću ja u pesmu, jer je kao dobro. Kao šta da ti peva Heni, šta, kao Homies Before Hoes. Da, ono kao, pomisla si da ti nije derpe, dečko. Kao, ne može Heni da peva. Izbacit će me. Neće moći da ućem još u studiju i raći sad. Sad će zabran ulaz Teodori Popovskoj. Inače, pohvala za editora, nas dvoje uopšte nismo bili jedan preko puta drugog. To je bio Reljin kadar po moj kadar, onda nas je on spajao. Ovo! Da. To ću ti pokažem. Haos, lom, tequila, shot, 12 godina. Stvarno je shot. Ali dobra pesma, stvarno dobra pesma, sad šal na stranu, dobra pesma. Pazi kako lisaš te slike. Okej, plašim se već. Ne znam kako se vidite, ovo je, tamo je Teodora, ovo je Relja, i onda je ovo Relja, a ovo je... Okej, idemo kontra pravca, okej. Evo je Teodora i onda evo ga ovdje Relja. Da, mi se to spojila, jasno, okej. Okay. Dobro, ne bi dalje dužim s ovim klipom, interesantno. Lupite subscribe kao prvo, kao drugo, zapratite na Instagramu. t.popovska. Svima dobro poznato, ono, ne znam šta će reklama, ali dobro. I zapratite mene, Sharke 3 donje crte, idemo do 50.000 followersa na Instagramu, brzo, idemo do 200.000 na YouTubeu. Tako da, hvala što gledali reakciju, svaka čast za pesmu, bravo Teodora, svaka čast. Dobar refren, malo slama Ilijanović sa tequila, so, shots, vošt, to je malo slomileks, to bi ja sve izbacio. Tu ste ga malo slomileks. Refren, dobar, kadrovi, dobri. Ne brinite ljudi, ja ću malo to Teodoru prevaspitati zajedno s Reljom da, znači, i dalje mora da uči. Dalje si mala. Da li si mali, ali si kid. Možeš da porastiš. Kidarica Jones. Hvala ste gledali klip, mi se vidimo u nekom sljedećem klipu. Lupite naravno like ako hoćete još klipova s Teodorom. Da, bit će ih još, tako da... Imamo Sharke i ja teme van kamere, tako da... Imamo tema, druže, znači raspričali se ono, boš sačuvi. Tako da, hvala ste gledali klip, vidimo se u nekom sljedećem klipu, ali tada veliki pozdrav. Bye.